Samo ta. Upišu nam se u krevet. I tu se upišu dok je ležao, spavaju, upišu se. On izgleda veliko, ali mali je i učimo ga i stvarno smo strpljivi, ali naš timer je napustio luksuzni kauč. Sad znate i zašto. Pala mi na pamet, znači mi ovaj usisivač što imamo, on uvlači vodu. I možemo da kupimo nastavak da uvlače vodu. Žubre jedno! Šta se radi, Marjanice? Tebe ti bude sramota. A? Ti si nijeka magarčina. Što nisi cinkarija mraka, zašto? Što nisi nešto preduzeo? Idem da kupim 50.000 ubrusa, 50.000 ovih za čišćenje. Kupit ću sve ću kupiti za pranje. Ne čistim se, nego moram čistiti zašto imam mraka, brat. Kupim dva dobra kjera, kako izgledaju. Kako izgledaju dva dobra kjera? Tako, ali izgleda kao da je kriv, ali nije kriv. Ja si ti lijepo rekao ne kupimo treći kjera. Ti si zapeo, aj kupimo treći kjer, aj kupimo treći kjer. I ja šta je uradio sa taj treći kjer? Ja. Da, ti. Ja. Da. Ja rekao, aj ja kupimo bilo koje kjera. Ja ih volim, ali ih i trpim. Gledao sam jučer PewDiePie pričao o tom kako se mršavi i shvatio sam mnogo više prije kad nekako nije profesionalac u tome, daje savjete, mnogo više me motiviše. I on je rekao da mu se najviše sviđa to kod treninga, nakon dođeš do svog maksimuma, na taj nakon onaj zadnji kao se s nakon da daje sve od sebe. Nisam neki baš lik za sklekon. Aj, možeš ti to, 1, 2, 3, 4, a ovo ćemo montaž, 20. Aj, 51. Aj 52, aj 52, možeš 52, ajde, ajde. 52. Bravo, 52, 52. Imam upolu trbušnjaka od juče treninga, nice. Ali nisam ništa trenirao. A viš, ovo je sve nešto odvojeno. Nastavak za mokro usisavanje. 1500 dinara. Nismo uspjeli da nađemo nastavke, a imam problem s kamerom. Ulaz nam se nešto razvendao, iako je kamera skupa ko bubreg, ulaz nam se pokvario. I kad god nešto slučajno ovako pipneš kameru sa strane, mogu samo da zamisli kako to vama zvučalo, vjerojatno užasno. I onda što ti je što snimaš, malo okrećeš kameru, pipneš, ono... I dosta snimaka smo čak morali skroz da izbacimo, nismo mogli da iskoristimo. Jedna osoba koja se razumije u kablove za zvuk je Vesić. E, ali niste zbog tog zvao, zvao ste brate da te pitam. Smo išli da gledamo za kameru, one kablove, ona audio. Da, ali ne znam da idem drugde, pa... Baš te da ti kaže koliko te volim, onako jako si dobar drugari, ono... Drago mi što si deo mog života i... I lep. I lep si ovako lik i... Hvala ti Vesiću za sve. A šta ti treba, kakav kabel? Ma... mini XLR, ovaj... Test 1, test 2. Evo ga sad radim. Dok ja namestim ove moje opcije. Test 1, test 2. Radi. Sad ne bi trebalo da bude problema sa gubljenjem signala i s tim pucketanjem. A sad imam novi problem zato što mi... Vidite taj kabel sa strane što mi vidi? Prošli kabel mi išao ako direkt u mikrofon, a ovo sad imam sa strane, ovo je vonki, džonki, donki. Jej, novi kabel za mikrofon, više ne moram se cimom da će da radi ili ne. A baš viri. Jej, ja sreta. Jej, ostavio si me na suncu koja mi direktno ide u facu i prži me i bukvalno ono istopila sam se i nije mi... Pozitivni ljudi razmišljaju pozitivno. Hvala ti dragi budući muže što si me stavio da se sunčam. Test 1, test 2. Test 1, test 2. Test 1, test 2. Test 1, test 2. A? Pa ne, protestiš na zubu, znaš koliko sam glasan. There is no meme. Naruči pizzu. Skibri pa ba pa de pa ni ba pa bu pi de pa de pa ni bu pu pu tiri skup. Skup tiri bu tiri vup. There is no meme. We have dogs. Skup tiri vup. Skup tiri bu tiri vup tiri dup. Bubini, bubini, bub! Mrak je jako, sas, ja mi znači piše po kauču. Aj, uzmi ga. Dođi me, kaj se šetamo? Nemam piše po kauču, molim te. Nemoj ponovo. Šta radi li, gle? Pa ne znam šta moj. Imam pokvaran kjera. Naljutio sam. Goci, imamo garanciju na mrak, izgleda jako pokvareno. Mrak? Ne, piša, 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 piša! Ne! Ne! Ne, ne, tepi! Mrak! There is no meme! Vidio sam u očima da je sas. A što ga nisi skroz skinuo? Pa zašto teo sam u kadrinom bile? Koliko smo ga puta šetali danas napoj? Sam pa ih ja prehladio? Ne znam, 100% prehladio. Zašto nije pio vode posle toga? Užasan je, brat. Ja, sad ćemo da rivamo i tepih, a? I tepih, da. Sreća pa je ovo i za tepih, tako da. E sad, čuli smo se s Vesićem. On je rekao, sipamo malo vode u ovaj deo i da ćemo tako da peremo dubinski.
To jest kao, da. I da ona treba se proba na delu kao materijala koji se neće vidjeti jer ako ga uništi. Nemoj da rizikujemo luksuzni kauč koji neće naš cimer da napusti. Ajde, probamo. Au, prskaš po cijelom kauču iza. Ne. Ne. Pa to je zašto je mokro, brate. A tu je bilo, vidi. Oje! Dario! Trvjetovi. Će biti fazi kauč onda. Da. Ti ne znaš da to prska od gore, tako? Slušaj faza, ajde. Faza je se kao, kao pepsu kad otvoriš. Jel da? Jesi. Hlad, zahladnjaš mi sunce, praviš mi hlad ovdje. Nismo uspjeli da nađem taj nastavak za usisavanje vode. E sad, ako smo dobro usisali, trebalo da voda bude prljava. Pa da, malo. Jest. Onda je uvuklo, a? Pa jest. Tačno se vidi gdje sam usisao vodu, aha, tu sam usisao, a tu nisam u ćošku. I fenira mi neđe se osuši, znači vuča vodu. Aha, dobro. Pretpostavljam. Tako malo toga ima. Malo. Ovo je više kao za jednu fleku ili tako nešto. Moram ići da kupim sredstvo za čišćenje. Boca, šta ćemo? Moje duše! Jedna mora stoji 2 sata u mom želucu, razumeš, da tako malo da mi pročisti tijelo i dušu, razumeš, da malo dođem sebi. Jasni mi kako on uspada da uleti u ovu cijelu avanturu. Tako što sam izašao napolje. Kratos, ti bi pice? E, ali on ne sme da jede picu. Psi ne sme da jede picu. Što? Zbog šampinjona. Car spotting, kakva lijepa boja ljudi. Kiwi out. Car spotting. What's up? Krikrijevac. Tako si ja osjećam isto. Ja imam jedan monolog. Ljudi su kao sunđer. Ne sunđer Bob, nego kao sunđer u pijevi stvari. I s kim si takav si? Ti si kombinacija 5 ljudi s kojima se najviše družiš. Jesmo mi kao Kratos? Da. Pišamo po stanu, smrdimo. Kao Kratos. Nismo mi kao Grigri, mi nismo kao on. Vidi sad je ljubavnik, sad se ljubi. Šta ti god konzumiraš, ti postaješ to. Ja sam baš neki lud sunđer i recimo sad za montažu. Baš sam neki lud sunđer. Sad recimo montiram neki klip i tražim meme zvukove za montažu. Cijel dan se govori meme zvukove. Aha. Nepotrebno, brate. Ring ding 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 ding. Very good, very nice. Okay, let's go. Very good, very nice. Nicki Minaj. Okej. Okay. Come on, damn! Goca onako šeta sa psom, sva onako lijepa, zgodna, onako ribetina. I ja iza nje. Ring ding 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 ding! Na ulici, znači on ne mogu da izlazi iz mene, brat. Da li se vi isto tako nekad osjećate kada želite da govorite u javnosti? Ring ding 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 ding! I ja zamisli, kupiš pticu i nazoveš je Vrijeme i Vrijeme leti. Imam genijalni degoc. Kogo? 15? 10. U mene su ili u Travolti? Sad zapitam. Gde si naručila? Travolta. Travolta, kaže. Te ovdje ti je pored, gotovo ti je. Nemoj zezat da ima pored. Dve pizzerije, jedna pored druge. Da. Ja odšu pogrešno pitam. Da. Dobili smo popust 20%. Kaže, za dve debele guzice popust 20%. Nice. Krikri. Mištam. Ja, iskreno. Ali nije sečena ili jest? Ali jako dobro miriše, bre. Bukvalno, bila si kod nas, zdravo smo se hranili, čim si otišla, mi jedemo picu. Sve vas bilo, a ja sam pošla 3 kile. Bravo. Bravo, jeco. Idemo. Thank you. Sljedeći put vam dođi na nedlju dana, brate, moraš. Aj, jeco, zovem te za 3 minuta, ali može li ti kasno to? Najbolja pizza koju sam probao u životu. Znači, kad moram da prekinem poziv zbog tvoje hrane. Aj. Baš dobro, može biti najbolja pizza koju sam probao u životu. Aj. Ovo je jedna najboljih pizza koju sam probao u životu. Aha. Je li tebi ova pizza? Very good, very nice! Ajde, Rucka. Ajde, krik. Brava, mili. Pristoji tako debel. Pristoji debel, pijene moje. Sad dođem u stan, ono druge boje kauč. Au. Aja. Što je bilo? Mrzinicu, nemajte piskis. Usad će pišati. Ako sad piša. Pojdi moja, duj se jedna. 10 sati uveče.
Ja, ovo mokro i dalje bukta. Pa. Imam kao novu taktiku. Moja nova taktika je... Šta imaš novo? Taktiku. Moja nova taktika je da kupim veniš. Aj sad ja sipam. Piše jedna devetina kao. 1:9. Roze. Baš cute, čekaj malo. Oje. Wow, baš cute. Ali nešto se dešava, onako da je živo. Sad će da... Nemoj me smarati. Ništa, brati, sunđer i ribaj. Piše treba se riba pola sata do sata. Da se riba? Evo. Ja, brate, živote moje, gde sam ja dogovorao? Ovo vruće. Pa, topla je voda. Pa šta radiš tu? Pa malo da si pavam. Ribe, brate, mile. Ovo se ne peni, vidiš? Pa ne peni se. Sada logično trebam da usisam u vodu s kauča. Da si ikad zvišao da će ovo biti tvoj život? Da. Šta je zamišljati da imaš popušan kauč? Dobro. Jesi ti nekad zamišljati da će ovo biti tvoj život? Ne. Nisam zamišljati da sa ovolikim mandrakom ću da usam ovoliki kauč. Au, baš je velik kauč. Ali ide? Otkud ja znam. Ja ne znam da li ja nešto radim. Ako se penje unutra, znači da usisam. Stani, približi se, ne vidim. Ha, malo se peni. A sad tu je mokra baš. Ja mislim da ovo što ja radim nije naučno dokazano i ne znam da li trenutno radim, pošto nemam pojem da li radim nešto ili ne. Ja mislim i treba da ustanemo od ovoga. I da pustimo cijelu lodicu sa ovo suši. Ujutro ima. Znaš da ljudi se stalno žale kako nemamo dobar kraj klipa. Kraj klipa, ne? Gotovo, šta se desilo kauču? Kauču se desili, kreti smo raki kvala. Ništa ne pitaj, znači raspada nam se život i stan i kerovi se raspada, mi sjeli 3 dana, evo sad jedu. Svašta nam se raspada i tako da ja sam kupila celiku za limon, sad ću da pijem limon.